Naš cilj je u narednih godinu dana da se prvo skoncentrišemo na taj programski deo. Mi imamo vrlo dobru saradnju sa Ministarstvom za inovacije i tehnološki razvoj, su i oni nas prepoznali kao, da kažem, jednu uspešnu priču, tako da se nadamo da ćemo u saradnji sa njima razviti neki kvalitetni programski deo koji će biti namenjen ne samo za naše korisnike, nego i za druge mlade u gradu, pa čak možda i za neke mlađe školarce, da ih zainteresujemo malo za, za tehnologiju, programiranje i sl. Imamo puno planova da konkurišemo kod drugih donatora i privučemo što više sredstva za taj bogati programski deo, a s druge strane mi ćemo se stvarno potruditi da proširimo prostorne kapacitete da bismo uspjeli da odgovorimo potrebama zainteresovanih, tako da smo vrlo ambiciozni u našim planovima, pa ćemo videti. A ja također moram da kažem da, s obzirom da smo prepoznati kao neko ko je uradio dobar posao ovde u Pirotu, predstavnik ZIP centra je pozvan od strane ministra za inovacije i tehnološki razvoj da prisustvuje jednoj velikoj internacionalnoj konferenciji o biznis inkubatorima, start-upovima i tehnološkim parkovima u Kini, tako da će naš predstavnik da bude tamo i da vidi kako sve to funkcioniše tamo negde, i nadam se da ćemo i uspeti da deo tih znanja i iskustva koje dobijemo pretočimo i ovde u Pirotu i približimo sve to i našim korisnicima.